U Skupštini Srbije raspravlja se o tri zakona iz oblasti prosvete. Značajna novina je što se po prvi put uvode digitalni udžbenici koji doprinose modernizaciji našeg obrazovnog sistema. U isto vreme javnosti potresa afera koja se odnosi na rektora Univerziteta u Kragujevcu Nebojše Arsenijevića. Nakon što je savet tog tela po drugi put odbio da postupi po preporuci Agencije za borbu protiv korupcije koja je tražila razrešenje Arsenijevića. Ono što je pred nama i nova školska godina u kojoj bi trebalo da uđemo sa značajnim novinama kada je reč o učenicima prvog i petog razreda, čini mi se dovoljna tema za razgovor za naše gosta, ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Vlade Republike Srbije, Mladena Šarčevića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje se naši. Gospodine Šarčeviću, pa hajde da krenemo upravo od ovih zakona koji su na dnevnom redu u Skupštini Srbije, dakle predlog zakona o udžbenicima, zakon o nacionalnom okviru kvalifikacija Srbije, zakon o prosvetnoj inspekciji. Šta su ključne novine i kako vi vidite tu skupštinsku raspravu? Da, pre više od godinu dana mi smo već krenuli izmenu zakonodavnog okvira koji bi imao taj neki reformski zadatak i sadržaj, što nije neka moja izmišljotina, nego jedna međunarodna obaveza koja je zahtevala da završimo jedan set znači propisa koji smo trebali ranije se završiti. Znači, to je bio pre svega sistemski zakon o obrazovanju ZOSOV, zakon o obrazovanju visokog, znači visoko obrazovanje, zatim smo imali zakone o posebne, o preškolskom, osnovnom, srednjem, o dualnom i sada što ova tri zakona mi zakružimo taj neki prvi set zakona. Do negde leta bi trebali se pojavimo još sa nekoliko zakona u oblasti visokog obrazovanja, znači da to je način finansiranja, izmene koje nisu rađene nego nekim pravilnicima samo, zakon o finansiranju nauke, odnosno o formiranju fonda za nauku po uzoru na američki NSF, znači jedna moderna forma finansiranja nauke, i zakon izmene i dopune o standardu učeničkom i studentskom. Sve to je jako važno jer radimo i na projektu da srednje obrazovanje bude obavezno, što da zahteva i mrežu domova, drugačiju organizaciju prevoza. Pričat ćemo naravno svemu tome, ali... Sve ovo je jako važno da shvatite kao jednu celinu. Znači, ova tri zakona sada dopunjuju o čemu smo govorili. Inspekcija je vrlo jednostavna. Mi imamo jako mnogo stepena obrazovanja, jako mnogo oblasti koje pokrijemo kao ministarstvo i ne možemo koristiti samo osnovni inspekcijski zakon. Znači, se to proteže i kroz dualno veze s poslodavcima, proteže se sa preškolcima, proteže se sa učeničkim studentskim standardom, mi pratimo zavode kroz inspekciju i niz drugih tela, da ne govorimo o osnovnim sistemima obrazovanja srednjeg, osnovnog, visokog, višeg i tako dalje. Tako da se na taj način objedinjuje ta neka priča. Taj zakon donosi jednu dobru novinu, a to je da osim nekog tvrdog inspekcijskog nadzora, mi imamo tu i savjetodavnu ulogu. Znači, te prosvetne savjetnike koje imamo na terenu, znači, umrežavamo zajedno sa inspektorima, čak smo tu proširili sa 200 saradnika koji su doprinijeli tom nekom predmetnom posmatranju nadzora škola i sada još 300 ljudi smo za to obučili. To je sad jedna ozbiljna mreža. Mi smo dizajnirali u međuvremenu školske uprave. Da bi napravili jedan zdrav sistem i reformisali ga, morate sva ta tela napraviti da budu valjana i da funkcionišu. Ono što lepo zvuči, to uvođenje digitalnih udžbenika, šta u konkretnom tom slučaju znači i za roditelje i za decu? Ja sam bio gost ministra prosvete Južne Koreje negdje jesenas, jer sam išao da vidim zemlju koja to radi 16 godina. Znači, oni su ozbiljne master planove donosili, znači ovde je to moglo da se radi. Ja sam skupštini rekao, Srbija je pravila kompjutere 85. Lola fabrika i institut Lola su to radili za tržište. Znači, nemaju sve škole. Pa dobro, ima dosta toga. Ja obilazim škole i verujte mi, pa čini smo informatiku, uvijek obavezan predmet i napravi hit u svetu, u Evropi. Znači, imali smo za početak dovoljno. Mi smo sad na budžetu ogromne stavke kroz dva velika kredita pripremili za digitalizaciju i imamo to neko vakum vreme dok se to počne da se realizuje, tu ima neke procedure EIB-ove. Dakle, mislite da naše škole su spremne za uvođenje digitalnih učbenika? Jesu, zato što je bitno, smo rešili osnovnu temu, to je internet. Rešili smo, svaka ima bar dva kabineta. Radimo na tome da imaju zbornice, jer već 566 škola radi e-dnevnik. Znači, e-dnevnik nije samo brza komunikacija škola-porodica, nego je jedan alat koji ćemo imati kao analitiku učenja kroz jedan brz model praćenja. Praćenje da opet ne bude samo inspekcijsko, praćenje da saznamo da li su negde propustili da dobro urade neke metodske jedinice da bi obučili nastavnike i da bi taj sistem bio zdrav. Tako da je to nešto što za sada je dovoljno. Mi imamo liniju gde smo na budžetu stavili stalnu nabavku, imamo kompanije koje nas redovno pomažu, ambasade i tako dalje, stalno smo u rešavanju tih nekih problema i to će biti stalni posao. I kad sve kredite uložimo, jednom kupimo, pa to nije kraj. Veza stareva oprema morate ići dalje i to je nešto što mora uvijek da se radi.
Da, evo da pređemo i na drugu temu. Danima već zaista u dnevnoj štampi možemo da čitamo vezano za rektora univerziteta u Kragujevcu, Nebojšu Arsenijevića. Šta se dešava sa statusom rektora? Dakle, nakon što je i savjet, evo ja sam to pročitala i u najavi, dakle, dva puta već odbilo preporuku Agencije za borbu protiv korupcije kada je reč o njegovom razrešenju i kada je reč o tome da se poništi doktorat njegovog sina. Rečem samo, pre toga sam ostao dužan jednu rečenicu za digitalne udžbenike, više smo o široj temi. Mi smo za 3,5 meseca uspjeli da napravimo pilot program i da primjerka i ja to demonstriramo, a sponsor i mentor nam je bio Nacionalna geografija. Tako da verujte da smo tu vrlo iskoračili brzo i uredili odnose, ljude, evo zakon, tako da se ove stvari dešavaju mnogo, mnogo brže nego što je nekad rađeno. Jer nekad, kad ne stignete za početak 6 godine, izgubite celu godinu i sve tako se dešavalo. Ovo nije neki težak slučaj, nego je javnost malo više nervozna, zato što kad se desi obijenje trafike, vi ćete imati da te počinice ne možete odmah staviti u zatvor, jer jednostavno ima neko vreme, procedure koje morate sprovesti. Ovde mi u toku smo uključeni kroz prosvetnu inspekciju. To je jedini alat koji ima Ministarstvo prosvete, jer je autonomija univerziteta nešto što nama ne da prava da se mešamo u neke odnose. Agencija za borbu protiv korupcije ima druge obaveze da prati nepotizam i sve te druge stvari koje ona i radi. Ona je posle svega toga, juče sam dobio, pokrenula tužbu. Znači, ja sam snimao dosluku svaki dan protiv i dekana medicinskog i rektora i cele buljumente. Ko je pokrenuo tužbu? Ljudi iz Agencije za borbu protiv korupcije su odbili njihov predlog da urade posao. Mi smo sa jučerašnjim danom imali da ističe rok da savet, znači univerziteta, nama da odgovor na pitanje zašto je diploma sina rektora nevažića, samim tim zato što je loše upisan studije doktorske, jer nije bilo završeno ni osnovne studije. I to je inspekcija uz druge nalaze naložila, među vremenu su oni otklonili te neke druge nalaze koje naćete kod svih one standardne, i ovo nisu hteli. Znači, jasno je da nisu hteli. Mi imamo sada onaj zakon u upravnom postupku da ako pošalju negde juče, to može poštom ići dan, dva. Znači, samo je taj neki razlog, te se mora i vikend računati. Znači, taj posljednji dan nije više 28. konsultovao sam juče inspekciju, znači, nego 2. april. Znači, 2. aprila ja po zakonu formiram komisiju i to ću uraditi. Znači, baš tog roka 2. augusta će, 2. aprila će biti komisija. A može do 2. augusta? Ne, žalim se. Ide sada brže. Oni će sad ispitati nalaze. Takva je procedura, ja sam zatekao. Znači, da sam ja tu radio odmah silovito, da bi svi bili zadovoljni, ja bi prekršio zakon. Ne, ali mi interesuje, u ovom slučaju se pokazuje slabost sistema. Dakle, jedno je autonomija univerziteta, drugo je kada se ignorišu preporuke institucija. Upravo dolazimo do onoga pitanja kad je usvajan zakon o visokom i kad su ljudi potpisivali peticije protiv ministra, se ne primeni, jeste bio signal da se država mora da vidi više. Ali ne da smeta. Evo, ja sam u praksi pokazao, kad smo doveli zakon o sistemu obrazovanja u prosveti u oktobru, nemate ni jedan slučaj da sam ja prekoračio ovlašćenja, a ima veliko ovlašćenje. Znači, nisam prekoračio onoj normalnoj komunikaciji, škola, lokalna samouprava, građani, nastavnici, znači, poštujem volju. Znate i da ne poštujem? Gde vidim da su jasni dokazi da ima elemenata nepotizma, gde čovjek imao finansijski prekršaj problema, gde su sve to, jer dobijam stalne podatke. I šta god se desi... U ovom slučaju to vidite. Da. Ali vidite, kod prosvete ja imam punu vlast. Kod visokog nemam. To je autonomija. Međutim, u autonomiji se stavilo sve i svašta. Autonomiji se sad mešaju pare i sve drugo se meša. Zato je bitno da se uradi zakon o finansiranju visokog. Ovde će država biti vidljivija kroz veće prisustvo članova države u savetima. Da, pričat ćemo o tome. To je taj balans koji je hteo da se postigne, da se ne ugrozi opet autonomija. Ali šta je sa etičkim kodeksom? Sad nisu pokazali ljudi da ih baš briga za autonomiju ili za mišljenje građana ili za dokaze koje su već jasni. Ja bar od početka imam stav da to nije u redu. I da svoj trenutak ću sačekati i uraditi ono što mi zakon nalaže. Da, ali i doktorat sina rektora univerziteta u Kragujevcu nije jedini koji je sporan. Nije sporan doktorat. Dakle, najpoznatiji slučajevi doktorata jesu vezane za političare. Ispravit ću samo da pre toga doktorat sina nije sporan. Sporan je upis doktorskih studija. Znači, to odmah da vam kažem. Po pitanju znanja, ja ne mogu da dam nikakav lošu ocenu rektora Sinjevića. To je čuvena lekarska porodica. Izuzetna, znači stručnjaci, znači te strane, nemam šta da kažem. Ovo je drugi par opanaka, govorimo o nekom bahatom ponašanju i sve drugo, bizarno. Ali sam doktorat kao doktorat je dobar. Način kako je upisan sve je greška u zakonu. A dobro, šta ćemo sa drugim doktoratima? Vidite, tu mislim i na gospodine Šapića i Sinišu Malog i Nebojšu Stefanovića. Vi ste ministarstvo, zašto vas to pitam? Dakle, pošto ste ministarstvo značili kao nadležnim za verodostojnost. Sad, po novom zakonu. Upravo to, zato vas pitam. Pa vidite, ja imam relikte iz svih prošlih vremena i ja pokušam da ih rešim da zaista jedan vrlo pametan način, tako što se sistemske stvari postavljaju.
Mi smo ovih dana, ističe zakonski rok, jer je konferencija univerziteta posljednja dala svoje predloge za članove Saveta za visoko i oni ovih dana idu na vladu. Znači, telo nije više komisija za akreditaciju i proveru kvaliteta. To proveru kvalitete trebalo da odgovori na vaša pitanja. Oni nisu radili proveru kvalitete. Mi imamo jako loše izveštaje ENKVA, to je Međunarodna evropska organizacija koja to prati. Mi nemamo instituciju koja se bavi proverom i vrednovanjem kvaliteta na visokom. To je problem. Ima Hrvatska, ima i drugi. Ja sam i dana obišao mnogo država, sa mnogo ministara razgovarao i formirao komisije i već je počela pobuna. Šačević hoće da nama meri kvalitet. Pa kako da nam ne meri? Pa svima se meri. I tako da. Eto, tu je nastao taj problem i vakum. Mi kad formiramo nova tela koja su potpuno nezavisna, Nacionalna agencija za akreditaciju je nezavisno telo, ne dobija dinar iz budžeta. Ima svoj upravni odbor, direktora, sama stiče sredstva i molim lepo. Oni moraju da sednu i da se vrate odakle hoćete unazad ili da kažu presek je odavde i idemo dalje. Ja mogu da dobijem samo od vas nalog da se kaže sumnjam da ste dobro radili doktorat i ja onda opet formiram timove koje to provere i onda se da odgovor. Do sada je to bilo opet u autonomiji i u svemu drugome. Znači, ta autonomija nas je razbila na 100 načina i ne mogu da razumem mnoge kolege na visokom, ne svi, tako da vam postavljam, održavam kontakte sa većinom fakulteta. Problem je tamo da ima mnogo novca. Znate, da se velike pare i na državnim i privatnim sviču. Sve drugo indirajte sem u to. Ali zar ne mislite da u nedostatku javnih odgovora to dramatično utiče i na ugled našeg obrazovnog sistema? Pa ja bih morao da odgovorim onda i šta je bilo u Korejskom ratu. Znate, da se vratim ne znam koliko unazad da bi bio neko zadovoljan. Znači, ja ne mogu da truo sistem unazad decenijama, sednem ispravim za godinu po dana, što se od meni izgleda očekuje. To je ono kad pokažete spremnost da rešite prostorne probleme, da uredite mrežu koja nije rađena 40 godina, da uredite gomilu stvari, da prevedete model učenja od ponavljanja sadržaja do učenja koncepta i ishodnog učenja, što je osnov ove reforme. To je velik posao. Ja zato moram da obučim silne direktore, silne nastavnike, da nađem novac i to je ono što će biti za dobrobit dece za duži period posle mene. Eto, to je to. Ja unazad mogu da se vraćam, ali samo opet po instrumentima koji meni zakon daje. Jasan je odgovor. Ministarstvo je bilo razvlačeno do granica da nije ni služio sem da daje pare. Eto, to je ceo odgovor. Dobro, ali složit ćete se. Dakle, jedna i druga strana, dok ne bude našao taj odgovor na ova pitanja, trpeći štetu. Vi vidite da ja polako jednu po jednu stvar rešavam, čak ne polako, neko bi da se neke stvari rešavaju mnogo brže. Da, ali evo, dakle, više puta ste sada u toku razgovora spomenuli i taj zakon o visokom obrazovanju i nekako politička prepucavanja jesu deo naše svakodnevnice, nekada su potrebni argumenti, nekada čak i nisu potrebni argumenti. Donošenje i zakona o visokom obrazovanju oštro je kritikovala stručna javnost. Deo stručne javnosti. Da, objasnit ćemo to gledalcima. Mnogo manji deo stručne javnosti. Dobro, ali umjesto da razgovarate sa njima, vi ste im nekako replicirali političkim rečnikom da su nezadovoljni oni koji ostaju bez privilegije. To nije politički rečnik, to je istina. To je istina. Pa naravno. Ali ozbiljne kritike na zakon o visokom obrazovanju, dakle, kažete, deo onih tri institucije, veoma ozbiljni pojedinci Srpske akademije nauka i umetnosti, svi akreditovani državni privatni univerziteti, Nacionalni savet za visoko obrazovanje. Pismo su potpisali akademik profesor Vladimir Kostić, predsednik SANU, akademik Vladimir Mubaširević, predsednik konferencije Univerziteta Srbije, profesor Vladimir Popović. Dakle, oni su bili nezadovoljni vašim odgovorom. 10 puta više ljudi nije potpisalo. Nisam ja država. Znate, ja sam samo trenutno ministar. Prosto nije ministarstvo ja. Niti su oni te institucije. To je lični stav. A lični stav je da se pobunili zašto sada država je manje, više vidljiva. Čak se govori izraz izgubila se autonomija. Kako može se izgubiti autonomija kad država ima 30% članova saveta, ako ima 70%? Znate koliko je imalo do sada? 15%. I samo da bi znali istinu. Znači, ti 15% neke visokoškolske ustanove nisu birale po 8-9 godina. Znači, nisu bili bitni za kvorum. E onda kad imate slučaj Kragujevac i druge, onda zašto pitate ministra? Znači, onda sam ja nenadležan. Ajde da nađemo balans između toga. Znači, ja sam pokazao u praksi da niti sam sileđija, niti ikome ugrožavam. Mi smo u novom zakonu s temu dali osnovnoj školi autonomiju. Mene ne interesuje kako će sve raditi, hoću ishoda vidim. Ako od visokog nemate ishode. Ali imamo ovo, dakle, u pismu navodi se vaš odgovor pokazuje da nema spremnosti da se prihvati ponuđena ruka saradnje. Pozivanje na veliki broj učesnika u oblikovanju nacrta zakona zaobilazi činjenicu da nisu prihvaćene sugestije onih institucija. Reći ću vam nešto, uporno insistirate na nečemu što je već ad acte pokazalo je vreme da sam bio u pravu. Ja malo pre kažem, imam novi tim ljudi koji se sad bavi finansiranjem visokog, jer taj zakon je nepotpun bez ovoga. Jer iza te priče stoji svači interes i vi ga ne možete razlučiti iz ovih rečenica. Šta je težište tog zakona?
da se država više umešala. Evo, dajem odgovor. Da li je više imati 30% u visokim strukovnim školama 40%? Naravno. Zašto? Zato što tamo nema kontrole kao što ima na univerzitetu. Na univerzitetu imate dekana pa rektora. Na visokim strukovnim školama imate direktora i amin. Znate koliko ja dnevno imam pritužbi zaposlenih, studenata, svega toga sa takvim mjestom? Pa to je haos. Dobro, ali me interesuju, dakle, potpisnici ovog pisma, pa za imena ovih ljudi nisu dovoljna. Pa ako ćete pola emisije da pričamo o tome, to je razlog zašto nisam i dolazio. Vi se vraćate nešto što ste shvatili da u praksi je oboreno. Evo, u praksi je oboreno. Slučaj Kragujevac je demantovao sve što pitate. Tako? Dobro, u redu, ja samo želim zbog javnosti da počnem, s obzirom da dugo niste bili, lepo ste rekli. Ja zbog javnosti i kažem upravo to, bune se ljudi jer je ovaj status quo idealan. Znači, ja naplaćam koliko hoću školarinu, nema veze koliko je prosek studija, neko brine o studentima ovde. Čemu služi visoko? Zbog tih imena i Šačića? Ne, zbog studenata služi. Jel neko brine koliko je prosek studija? Da li se naplaćuje vazduh tamo kad se prođe? Zašto je država u jednom delu imala mogućnost da im dozvoli da se ne plati više nego što treba, zato što nisu plaćeni svi troškovi? A ja pravim velike timove i svi imaju demokratska prava. Na izradi ovog zakona učestvuju su 6 rektora. Znači, nije stvar, ima svako u nečemu nezadovoljno. Dobro, u redu, ali naravno... Jedan deo javnosti je nezadovoljan što im je moguće da imaju reizbor. Drugi bi bio nezadovoljan da je to suprotno urađeno. I niz drugih stvari. Znači, zakon o visokom je samo prva podloga tek reformi koje treba da nastupe. Dobro, ali dakle, samo da zbog javnosti, dakle, onoga što piše... Zbog javnosti će se obavestiti. Države, Češka, Mađarska, Francuska su drastično uradile vidljivost države. Znači, Srbija tu ide čak demokratski. Verujte mi, više nego svi oni. Dobro, ali 35 sugestije Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje nijedna nije usvojena. Hoćete ja do kraja emisije da produžimo, da ja kažem moje primjedbe za njihov rad. Pa imam primjedbe za rad i tih tela, znate. Dobro, ali evo konkretno... Ali pošto je ministar tu bio nebitan, nevidljiv, oni su mislili da je sva vlast upravo u tim telima koji se zovu saveti. Dobro, oni su podali ostavke, dakle, petorice članova Nacionalnog saveta. Pa zato što im ističe mandat i ovako onako. Evo, sad sam ja principalan, za 2 mjeseca nisam. Može i tako se gleda. Ali, s druge strane, vi ste savjet, prosvetni savjet za visoko i vi savjetujete. Ne, po sadašnjim zakonima imate vlast. A čemu služi izvršna vlast? Pa to je samo zamena teza. I kad nekome dirate neke privilegije, naravno da se buni. Ali šta je zamena teza? Evo, član 16 zakona definiše sastav upravnog odbora koji upravlja nacionalnim akreditacionim telom. I sad upravni odbor ima 7 članova, imenuje ga vlada. Jednog člana predlaže konferencija univerziteta. Upravni odbor tela za akreditaciju, govorimo samo o, to je niže ranga telo, to je alat nacionalnog saveta koje je više telo. U redu, ali jednog člana, dakle, predlaže konferencija univerziteta iz reda redovnih profesora, jednog člana predlaže konferencija Akademija visokih škola, 2 člana predlaže Privredna komora Srbije, 3 člana imenuje se na predlog ministarstva. Zar ovakvim rješenjem se ne smanjuje uticaj univerziteta? Niste u pravu. Opet govorite o nečemu što je sporedno. To je telo, znači upravni odbor, znači nacionalne agencije, agencija je nezavisna, firma, DO, shvatate, nebitno koga delegira i komora i tako dalje. Ona treba profit da radi akreditacije. Me to razumete. Mi kroz zakon o visokom, koji nemamo, zbog svega ovoga čemu govorim, nemamo način vrednovanja. Nama je vrednovanje radila ta komisija koja ima 1000 grešaka, čiji je Savez za visoko bio mentor. Zašto je dozvolio? Jer sam ja dozvoljavao po šupama, po stanovima i bilo gde da se otvaraju fakulteti? Pa nisam. Jer sam ja dozvoljavao da isti profesor radi na 15 mesta? Ne, nisam. Ja sam napravio registar istraživača i profesora visokom i svi su pocrveneli koji rade na 15 mesta. I ne može više. Pa naravno da nisam mio kad tako nešto uradim. Znate, ja uređujem državu po tom osnovu. E, da bi uredili, naravno da će se buniti svako ko imao do sad više para pa sad računa, na ovaj način ga neko sprečava. Mnogo je važnije da Savez za visoko, tu je bila pobuna, sad država daje 7 od 17. Pa je to opet većina? Pa dobro, ovdje je većina koja je samo univerzitet daje 1, a... Ne, ne, govorite o sporednom telu. Pa dobro, ali ima i to, oni tu kažu da marginalizujete tu univerzitet. Pa nema, kakve veze ima tu univerzitet, to je telo za akreditaciju. U redu, pa dobro, to je agencija za akreditaciju. Pa kao agencija za da rešavate neki stan, tamo notar, nešto, to nema veze. Pa dobro, nije baš tako. Jeste tako, jeste tako. Pa kad mi predlažete 3. Jeste tako, pa naravno da ja predlažem ti, zato što... Privredna komora predlaže 2 člana univerziteta. Zato što je tu bilo najviše petljancije, to vam je jasno zašto predlažem. Zato što tu nije bilo kontrole. A ko će da kontroliše? A sada će ministarstvo. Pa naravno, a ko će iznad ministarstva? Znači, da pustimo da ljudi radi se radili, pa neću da pustim. A s druge strane, kad govorimo o savjetu za visokom, KONUS daje 6, ministarstvo 7, i još po 2 člana komora i savjet za visoko. I sad svi znaju da je već to savjet zovi sa onima i protiv ovih. A otkud onapred to znate? Eto, to su bile zamerke. Ništa ozbiljno. Zato je ozbiljno sam i shvatio.
Dobro, niste onda želim da razgovarate. Pa neću, zato što je to nemušti. Ima u srpskom jeziku takozvana konstrukcija, zove se nemušti jezik. Je li tako? Učili smo to još kad smo bili klinici. Pa nekad nemušti kaže više od ovoga koje vi sad ja koristimo. Dobro. Evo da pređemo i na ovaj zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. I tu ste nekako, kroz ta oblast obrazovanja, pokušavate na taj način da dajete sebi veće ovlašćenje i državi? Dao sam već. Dao sam. Ali vidite kako, to je samo jedan trik. Vi imate isto na zakonu potrebu da shvatite realnost trenutka u kojem živite. Ili da ulepšavate sebi život time što mislite sve ružičasto. Ja sam bar ministar koji govori realno o čemu biti. Ja idem po terenu. Ja odlazim u sela, u gradove, razgovaram s ljudima. Znači, i neki sam live coach čak. Znači, sad kad nemate para nešto i podižete sistem i verujem u priču da to može bolje. I ljudi veruju. Nećete im verovati, ali podižemo sistem. I šta se sad tu dešava? Imate gomilu loših situacija koje su nastale zbog toga što je demokratski princip da imate 9 članova upravnog odbora svake ustanove koji odlučuju u drugom stepenu i koje su znači organi rukovođenja, da svako od direktora može napraviti sebi većinu. Vrlo prosto. Znači, lobiraće 3 nastavnika na nekim privilegijama, lobiraće 2 roditelja i imaju već većinu. Ili će s nekim opštinarom, ili će ovi drugi napraviti svoj savez. I ne interesuje ni jedni ni drugi kvalitet. E, meni interesuje kvalitet. A dobro, gospodine Šarčeviću, dakle, u Srbiji ima 3.500 škola. Teško je zapamtiti koliko ima škola. Možete imena da zapamtite svih tih ljudi. Ja znam skoro 80% ljudi lično, ali ajde ovako, nije bitno koliko ja pamtim. To je prirodni talent. Ja, za razliku od ljudi koji ponavljaju mantre, imam 17 malih upravnih jedinica koje su mala ministarstva. Znači, to je broj 1751 ustav podelite sa 17. Onda nije tako veliko. Znate, to ima dosta činjenika koji rade. Znači, ja imam u kabinetu 400 ljudi. Znači, celo ministarstvo. Dobro, ali ako neki direktor škole u Srbiji ne radi svoj posao kako treba, nije smenjen, je li to vaša odgovornost? Sada će biti moja. Ja to radim sada. Ali, da ne bude sada, ja nisam po prirodi silečija. Znači, ovo je samo da se ima alat ako negde ne možete drugačije da rešite. U istom tom zakonu morate pročitati ogromno poglavlje koje govori o autonomiji ustanove. Pa spoljne vrednovanje, pa samo vrednovanje. Pa će biti sad zakon već usvojen u platnim razredima. Kako ćete vi zaziviti neku ekstra školu koja radi fantastično, a niste parima sa onom koja ne radi nikako. E, idemo da to bude motiv da rade bolje. Da ne bude više savez ovih sa onima protiv ovih, da bi bio njihov direktor, pa kako god se zvao, što god nema pojma. Mi smo stavili crtu kvaliteta da direktor koji je rukovodio, a imao jedinicu i dvojku u tom spoljnom vrednovanju, ne može da se javi. Da je ko imao borbu protiv korupcije ili zapošljavao familiju, ne može da se javi. To nikad niko nije stavio zakon. To ljudi ne vide. To su ogromni pomaci. I šta je sad bitno? Bitno je da se ne tražim ja od škole da ona meni napravi šta, kako, da onako prosto đački rade školski, radite kako god misle da najbolje, eksperimentišete u najboljem smislu reči. Biće ishodi, a ishodi ide eksterna ocena. Ne, i mi imamo Vukovaca, pa super, pa to ste radili. Ne može ni to. Znači, niz alata je napravljeno. Pa eksterna ocena je završni ispit i nacionalni ispitni centri, čak idemo regionalno. Znači, to su ozbiljne stvari. To su ozbiljni pomaci. E sada, mi smo pokazali, odnosno ja lično za 5-6 meseci, da nigde nisam prešao crtu nekoga namjerno smenio, da nije, nemate pobune više. E, tu je sada... Imali smo onu pobunu u školi. Tad nije bio zakon. To je bilo po starom zakonu. A, dobro. To je bilo po starom. Imalo je rezona da se onako i desi i završi. Ali, po ovom novom zakonu, ja sam pokazao da visok stepen demokratije čuvam, poštujem, ali se mešam samo tamo gde moram da se mešam. Neki dan se meša u Valjevu, čovjek je 5 puta opomenjen da krade po radnim mestima, da petlja, da vrati, da ne pravi lažna odeljenja i brže bolje ga kolektiv podržao, opština ga podržao, neću da mu potpišem. Šta ćemo sad? Pa je to u redu da potpišete tako? Pa neću da mu potpišem. Eto, dobro je da ima neko da kaže da neće, da ne može tako nešto. Kad se sistem uljudi i uredi, neko nek promeni ta 3 člana, ministar nek stavi papu, patrijarha, koga god hoće, sistem će biti uređen, bit će na sistemu vrednovanja. Biće na eksternom vrednovanju. Upravo zato su i savjeti opštinskih roditelja i neki druga tela koja se pravi nova konstrukcija, novi koncept se pravi. U redu, evo da iskoristim ovu priliku, to smo imali prilike juče da zapravo čujemo da sada po novom zakonu roditelj koji ne upiše dete u prvi razred osnovne škole platit će 100.000 dinara kaznu i će li se to striktno toga pridržavati? Mislim, znate zašto spitam? Zakon je postoja, ali neki put se ne primenjuje. Ja sam taj koji primenjuje zakone, ja sam čovjek vrlo iskusan i nije lako ni doneti zakon pametan, a još ga je teže primenjivati. Ja na nedeljnom nivou na kolegima insistiram sa svim saradnicima da vidim primjenu zakona. Postoje timovi za to. Ja proveram sistem obračuna sa školama. Imamo sistem koji se peške radi. Pa to se radi elektronski svugde svetu.
Znači, pravimo jedinstven informacijski sistem prosvete, radimo elektronski taj cenus oko plaćanja. Tu su ljudi napravili haos. Ja mogu do sutra vam pričam koji sam ja sve haos i sada ga račićao, ali ga pretvaram u nešto što je kreativno i konstruktivno. I to je ono što se dizajnira sistem iz dana u dan. Znači, reforme traju po 8 godina. Mi smo nestrpljivi po tom pitanju, hoćemo za godinu i po. Znate, ne možete napraviti ambijent za tako nešto, a kamoli ovo drugo. Ta vrsta, da kažem, usno straha od kazne, smenjivanja, mora da postoji u ovom trenutku. Znači, kad se demokratizujemo, kada mnogo činilaca uđe da prati, 100 roditelja nisu više prisutni u školskom sistemu. Dobili su mnogo veća prava. Pa i kazne. Zašto? Pa obavezno osnovno obrazovanje. Biće obavezno i srednje. Pa ti kršiš zakon, svom detetu činiš loše. Pa ko ti je dao pravo? Kazne je mali nivo. Ajde se inati pa neće dalje uopšte, tako? Pa onda može da mu se izuzme dete iz porodice. Znati je to. Pa u Americi, kao kodiče zemlje, to je dalje. Znači, imali ste slučaj u Pančevu, recimo, zanimljiv, da su škole dale presile tabak i izvršene su kazne kod 96 roditelja zbog izostanja dece škole. Jer ne mogu da ih da zovu, ne mogu da komuniciraju s njima. E sad u novom zakonu lepo piše, znači za sve važi, za svako bahato ponašanje. I to je signal da se mora poštovati zakon. Da, zbog čega još uvijek nije gotova nova mreža škola? Dakle, to ste najavljivali i prošle godine. Zato nije gotova, zato što 30 godina nije ni rađena. Ja sam čekao dokument od Svetske banke, jer mi za to nemamo, planirali budžetski resursa. Svetska banka je pre mjesec dana završila taj elaborat, jer su oni ogromne timove poslali po terenu, znači to je cela. Mi smo ih malo više čak zadužili, ne da gledamo osnovne i srednje škole, nego smo stavili i preškolske ustanove, fakultete, institute i sav imovina koja se nalazi u sistemu prosvete i nauke. Zašto? Zato što smo mi prošle godine počeli da radimo optimizaciju na nivou Beograda, uradili jedan deo i sada imamo mrežu. Mi smo na osnovu te mreže i naših analiza napravili pravilnik koji je prošao vladu i poslat je svim lokalnim samoupravama. Zašto? Zato što osnovne škole su u vlasništvu lokalnih samouprava, srednje u vlasništvu države. Za srednje smo već napravili model da bi se išta primenilo, mora se u njima ovaj zakon koji sad imamo, taj sistemski zakon o obrazovanju, i sad smo gomile boljih rešenja našli. Cela priča nije izolovana, cela prosveta je jako vezan sistem malih jedinica, jer ako ćete primeniti nešto, neko će protumačiti, aha, ugasite 100 seoskih škola. Ma ne ugasi se one i bez nas. A šta radite sa tom imovinom? Šta radite s tim ljudima? Šta sa tom decom? Ajde prvo deca na prvo mjesto, rešiti njihov boravak, rešiti da u nekim selima nemate internet kuće, a imate digitalni udžbenik. Ali ima u školi svakoj zato internet. Imamo strategiju koju ne primenjujemo, koju niko nije uradio, mi sad radimo novu. Do 2030. uvezat ćemo dve godine od stare, koja nije ni primenjivana, da krenemo u jednosmenski rad. Upravo iz tih budžaka gde je to zanimljivo i time vraćamo priču onoga što se zove kvalitetno obrazovanje. Znači, kad je dete u školi ne do 12, pola 1, nego do pola 4, 4, uči više stranih jezika, više sporta, više informatike, kontrola domaćih, naravno manje nasilje i niz drugih stvari. Da, evo sad ste postakli mreža, za sledeću temu, dakle, vršičko nasilje. Da. Aj, dobra je tema. To je zaista onako, ne samo što je dobro, veoma teška tema. Jel se promijenilo nešto u odnosu prema... To baš pokušam da kažem. Ja sam znao šta će se dešavati, dugo radim, iskusan čovjek. I ovaj deo sam sistema obrazovanja Srbije 38,5 godina. Znači, zaista to restrepitno vreme da sam sve prošao od asistenta u fakultetu do direktora, osnivača, raznih škola. Radi se o tome da su prikrivali ljudi činjenice. Da ono što ste imali ko vrh ledenog brega, ne znate šta je iza toga. Ne znate obim toga. Lako ćete naći uzroke, nego ajde da vidimo da se delom bacimo i na posledice, a delom i na uzroke. Ali da vidimo s kojim obimom imamo posla. Pa smo dali propustvo školama i ja sam smenio 5 direktora zbog toga što nisu postupili po protokolu nasilja. Napravili smo međuministarski tim, 7 ministarstva, svako ima svoju ulogu u tome. I insistirao sam ono menadžerski da postoji procedura šta se dešava u školi, da dalje ne može škola da reaguje, mora centar za socijalni rad. Ali šta mora... se dešava? Dakle, nije samo rešenje ni smeniti direktora? Ne. Dakle... Tamo gde prikrije da neće da se sukobi, nisam smenio onog Aranića, oni ljudi nisu znali, oni su izginuli da napravi što najbolje može. Ja sam ih podržao. Ne, najbolje da sklonimo da se ne zna, da ne bi bio slučaj. Znate, to ne sme da se radi. I u prvom momentu kao nabujalo. Znate, pojavio se veliki broj. Kako je prošlo par meseci, evo pokrenuli smo i akciju Budi drug sa RTS-om, sa klipovima, sa poznatim ljudima, na svim nivoima. Znači i edukacija, i roditelja, i saveta, znači sve to mora se radi sinhronizovano. I prevencija i sve drugo. Ali se desilo da smo recimo sad analizirali, jer očekivao sam pitanje u Skupštini. Znači, negde u godini pre toga, po tom nivou C1 tih najtežih slučaja, bilo je negde 31, sad je 16. Znači, da kažemo da se skoro duplo prepolovilo. Jer smo upali reflektore, obavestili da svak mora da radi svoj posao. Znači, to je opšte društvena počast. Pa nismo u Americi da onaj uzme tamo pobije ako hoćete.
A ne treba dođemo do tle, pa nećemo. Ali opet to je nešto što je bilo na bunjištu jedno dve, tri decenije, aj sad rešavaj. Nikoga nije rešavao. Znate da niko nije knjigu kupio u školskoj biblioteci 25 godina. Da znate da u školskim bibliotekama radi kome god falio fond časova. A to treba se dizajnira u prostor za učenje. Znate, ni stvari odsečeni psiholozi, pedagozi, pa veliki problem. Ali znamo da ih rešimo i rešavaju se. E sad, ono što mogli smo da vidimo, to je da će biti rekonstrukcija vlade. Sad ja želim da vas da pitam... to mogli da vidite. Pa dobro, evo, mogli smo i u novinu. Pa kažem, imate neku informaciju da neće biti. Imam jedan anegdoto koja je služio vojsku, zna o čemu pričam. Kad god su u vojci ranije bili, svaki drugi dan neko pusti buvu, skraćenje. Evo mi liči na to. A dobro, kako bi vi inače, koju bi ocenu sebi vi dali od 1 do 5? Ma ne mogu ja sebe ocenjujem. To je smešno da čovjek sebe ocenjuje. Pa dobro ste, mislim, morate da imate neki onako... I da mogu, to je nepristojno. Tako, slažet samo. Pa dobro, ja pitam vas. Ja sam pristojan čovjek i to neće se vidjeti. Evo, očekujete da ćete ostati na tom mjestu gdje ste sad? Ja zaista sam započeo posao koji znam i da završim. Ne bi ga prihvatio. Takav sam u životu, ništa nisam počeo da ostavim nedovršeno. Bilo mi je bitno da se ne obrukam, mislim da možda nisam do sada, a s druge strane zbog mojih prijatelja, dece, kolega. A s druge strane neću ja da odlučim o tome da ću danas tim ili ne. Ako neko ima pametnija, brža, bolje rješenja, pa taj odluči o tome. Dobro. Ja se nadam da vas nećemo sad opet čekati više od godinu, skoro dve dana. A neće, tamo postala. Sad je prosto postala svima interesantna, jer smo mi otvorili 1000 tema i to je ono da vidite da ne može ni jedna stvar da se reši dok se ne otvori druga. Zato sam ja rekao u početku preko vas ovdje kad sam došao, ja sam neki dan preslušao taj intervju, ne znajući da ćete me zvati, i vidio da sam ja tada svašta nagovestio. Sad mi je drago što i ne smo onoga toga uradili. Eto, taman posle, da, tog vremena smo malo i otvorili se ove... Pa neću, ako me rekonstruišu, kako ću doći. Pa dobro, vidjet ćemo, naravno. Hvala mnogo što ste bili gost novog dana. Ministar prosvete Mladen Šarčević bio je gost u našoj temi jutra. Vi ostanite uz Novi dan.